ranije u ovom malo najprije dobro večer svima. Izbor članova upravnog i nadzornog odbora i pod sedam rad. Da li se slažete s ovim? Prva tačka dnevnog reda, odnosno druga tačka, da li se slažete s ovim predlogom? Protiv, uzdržanih nema. Konstatujem da je Janković Dragan Zapić. Ima li neko protiv? Nema. Znači i ovde u nadzornom odboru nam nedostaje još jedan član koji će biti naknadno i nam. Ja bih za večeras, ovi koji budu ovde ostali da igraju fudbal i te kako će biti zadovoljni i imat će neku perspektivu, knjižu da ćemo imati razgovore i kasnije ćemo vidjeti kako ćemo organizovati